Dobrodošli u retrospektivu antidepresiva. Vreme je da poslušamo koji su to lapsusi obeležili 7 dana iza nas. Krećemo od jutra i jutarnjeg programa RTS-a. Kako odjevu jutarnjeg radi Nataša Miljković. Citiram. Gledali ste još jedan jutarnji program Radio Televizije Srbije. Izvinite. A nema na čemu, Nataša, oprošteno ti je. Manekinka Anastasija Buđić pohvalila se time kako je dala intervju za jednu britansku televiziju u trajanju od 1 minuta. Da li je to malo ili mnogo vremena, procenite sami u odnosu na to kako je razgovor tačno izgledao. Voditeljka, citiram. What are you going to wear tonight? Ili vam, šta ćete obući večeras? Nakon nekoliko sekundi zblanutog izgleda, naša Anastasija izjavila je, citiram. Yes. Rekoh ja, 1 minut je nekada i previše vremena. Zatim vrlo slično. Pevačica Kaja je u nedelji iza nas osetila potrebu da odgovori na nepostavljeno pitanje. Kako šira javnost reaguje na VIP ličnosti u Srbiji? Citiram. Pa nije lako, odmah da vam kažem. Mislim, ne kapiram zašto svi imaju skepsu prema medijskim ljudima kao što sam ja. Skepsu? Jeste, priča se da vrlo često imaju i sepsu, ali to vi vipovci ne znate. Kako ni jedna profesija nije laka, pokazao je i pevač Jay, koji je nekako povezao to da pevači moraju da budu i glumci. Citiram. A brate, ti kad si pevač, onda si i glumac i moraš da znaš da se deformišeš. Kako da se izrazim, da se deformišeš jednostavno. Shodno tome da nam se bliži leto, mnogi ljudi su promenili i način ishrane. Evo, na primer, Ivan Bosiljčić. Citiram. Ja mnogo volim ribu, samo bi ribu jeo po ceo dan. Mislim, nije mi bitno, dakle, morska, rečna, barska, sve mi je jedno. Lepa Janja, riba rebaci. Da li mu barska riba dođe riba na barskoj stolici, to već ne znamo, ali znamo šta recimo svaka dobra riba može da izjavi. Živ primer za to je Tijana Stajšić, bivša misica, koja se između ostalog ljuti kada joj se učini da joj neko vređa inteligenciju. Odmah nakon toga izjavila je i, citiram, Me daj bre, pa ne zanimaju mene pljuvanje po YouTube-u, mislim ja svakako ne hvatam taj kanal na TV-u. Će da izađem na televizora, kada? Probaj na kompu, ti će možda ti i uspe. Još jedna takođe manekinka, uz to i voditeljka, Sani Armani, vraća se na male ekrane sa novom emisijom. Citiram. Radim emisiju o noćnim izlascima jer ja volim Beograd i evo recimo ovde gde sad stojimo ima mnogo priča kako urbanih tako i tužnih jer mnogo je poginulih ljudi ovde umrlo. Jeste, zato je Beograd i specifičan, samo su tu poginuli ljudi umrli. Nego kad smo već kod emisije Sani Armani, to nas je nekako podsjetilo i na naše vesti pod nazivom... Ma koga ovo bre zanima? Vesti koje su obeležile 7 dana iza nas. Marijani Mateus opljačkali butik. Milić Vukašinović na svom profilu ponudio široj javnosti da vidi njegove nage fotografije. Nakon što ju je izgrizla sve cipele, Vivian, pas Seke Aleksić, kažnjena od strane vlasnice i Seka joj je izbrisala nalog sa Facebooka. Ma koga ovo bre zanima? I što se nas tiče, to bi bilo to. Ako i vi uhvatite neki lapsus, pošaljite nam mail na retrospektiva@tediradio.com, pa se čujemo ponovo za 7 dana. Do tada vas i pozdravljamo. On Marcello i ANS.